Ćao svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam nov video. U pitanju je jedan onako skroz opušteni video, želela sam da snimam nešto drugačije, nešto onako skroz opušteno, tako da sam rešila da vam snimim kao moju make-up rutinu. To jest, da snimim kao make-up rutinu, ali da u toku šminkanja neko onako malo pričamo. Dosta vas mi je tražilo da snimim kao make-up rutinu i bilo sam pozvano, bilo bi onako dosadno da se ja samo šminkam, tako da sam rešila onako neko pričam o nekim različitim stvarima o kojima sam žela da pričam. Zato nisam snimala dugo vlogove, obično u vlogovima tako pričam o nekim stvarima, tako da, da, možemo da počnemo. I ono mi je ovako uhvaćena kosa, da onako uhvatim da mi ne smeta dok se šminkam. I da, možemo da počnemo. Prva stvar koju sam isprobavala i koristila jeste ovo iz, ne znam odakle, dobila sam na poklon kao tečni highlighter. Iskreno mi se jako sviđalo da ga stavljam pre šminke. Ovo je onako jako light makeup look za svaki dan. Iskreno se nisam nešto pretarano šminkala zato što nisam imala neke pretarane stvari koje su se dešavale, ali ovo je neki onako everyday makeup look i ovaj highlighter stavljam na mjestima na kojima inače stavljam, ovaj običan highlighter. Tako da, da, sad ćemo to da izblendamo. Uglavnom, o čemu sam sve želela da pričam. Kao prva stvar o kojoj sam želela da pričam jeste YouTube i kako me nervira algoritam na YouTube-u, ne znam ja šta. Ljudi na YouTube-u, i prenetala sam da to imaju, taj problem imaju YouTuberi koji su onako dosta veći od mene i koji snimaju videe kao ja. Ti problemi jesu problem sa demonetizacijom, bukvalno pola mojih videa. Mislim, svi znamo kakve ja videe snimam i da su to onako malo controversial videi za YouTube i da naravno neki videi će biti demonetizovani, što je skroz okej, ali prosto mi je žao kada neki video za koji sam se ja jako potrudila bude demonetizovan. To me onako dosta iznervira. Nije samo razlog, mislim, naravno novca, zato što, mislim, kao što pominjala u mom Q&A-u, ja ne zarađujem nešto pretarano novca od YouTube-a, tako da nije uopšte fora o tome, jer ja ne živim od YouTube-a i to mi nije neka glavna stvar koja me nervira, ali me nervira to što vidi za koje sam se dosta potrudila i uložila puno vremena, budu demonetizovani, onda video koji je demonetizovan se ne predlaže uopšte, ne stižu notifikacije kada izađe video, ne pojavljuju se u vašem subscription boxu, tako da ti videi imaju manje pregleda i to je ono što me jako nervira, jer ima neki videi koji mislim da su jako bitni, neki slučajevi koji su meni jako dragi, koji želim da svi vidite, ali nažalost bude demonetizovan i onda ima mnogo manje predloga i ljudi uopšte ne vide taj video, tako da... Da, uglavnom vidite kako se sada sijem kao disko kugla i sada ćemo staviti malo korektora. Ovo je Wet n Wild Photo Focus korektor koji stavljam ne puno, ali ovako malo ga kao istapkam na ispod očiju. Znači, uglavnom htjela sam da se malo poželim oko YouTube-a i tih problema, ali znam da mnogi veći youtuberi imaju također taj problem, tako da nisam, definitivno nisam jedina. I baš me nervira to što se dešava sa YouTube-om, zato što ne znam koja je to fora i zašto se to dešava i zašto sve tako funkcioniše. Zato što mislim da postoje neke stvari koje treba da se demonetizuju pre videa koji su kao moji i onda mi nije jasno zašto što postoji to da stavite ako vide nisu za decu i tako to, što ja uvek stavim. Inače, blendat ćemo prstima zato što mi je prljav beauty blender i mrzi me da ga perem, tako da, da, ovo je onako baš lazy makeup look. Uglavnom, jako me nervirao YouTube i najviše mi je žao za video o Judith Barsi u koji sam uložila dosta vremena i samo sam željela da ga puno ljudi vidi i da
se samo pročuje i kod nas u tom slučaju, mislim da kod nas puno ljudi ne zna o tom slučaju, ali nažalost je video demonetizovan i dobio je, ne znam, možda 12.000 pregleda, što iskreno nije uopšte puno i mislim da nije bio demonetizovan da bi dobio mnogo više pregleda, zato što sam posle toga izbacila video Annabelle, koji nije bio demonetizovan i je dobio bukvalno duplo više pregleda i bilo mi je žao, zato što mislim da je ovaj video Judith Barcy zaslužio mnogo više pregleda. Tako da, da, žao sam da se poželim o tome i znam da mnogi veći youtuberi koji ja pratim, koji snimaju sličan kontent, imaju također tih problema, tako da se nadam da će YouTube to da reši i da pronađe način da to drugačije reguliše, zato što mislim da su regulacije jako glupe, jer u nekim videima gde uopšte ne pričamo ničemu što je uznemiravajući ili loše, taj video bude demonetizovan iz nekih nepoznatih razloga, tako da mislim da je to jako čudno i prvenstveno što iskreno ne znam ni da li YouTube uopšte ima tu regulaciju za Srbiju, zato što znam da nije imalo. Tako da, da, generalno mislim da je jako bez veze to što videi u koje sam uložila dosta vremena, naravno mislim volao bi da mogu na te videi da zaradim neki novac, ali mislim to nije prvenstveno zašto mi je žao, zato što su videi demonetizovani, nego zato što prosto vi ne možete da ih vidite i nisu puno predlagani, recommended i onda ih ne vidi isti broj ljudi, što je jako, jako bez veze. Tako da, da, to sam želela čisto da vam kažem. Prelazimo na setovanje lica, koristim ovaj I Love Revolution od Makeup Revolutiona, ovaj kao banana puder. O čemu sam ja žela da govorim jesu neki hate komentari koji znam da su više uznemirili moje fanpage-ove i vas nego mene, zato što iskreno mi nije baš dovoljno stalo. Ovo je malo tamno za moju kožu trenutno sad, ali onako mi da malo boje. Uglavnom, znam da su neki od vas bili da su uznemirani nekim hate komentarima na ovom kanalu, ali samo sam želela da vam poručim da ti komentari mene ne dotiču, tako da nemoj ni vas da dotiču, zato što po meni ljudi koji stavljaju hate komentare nisu baš najjasniji, zato što iskreno ako se meni neko ne sviđa, naravno da meni je to okej. Malo bi bilo nemoguće da se ja sad svima sviđam i da svi vole da gledaju moje videe, zato što to nije realno. I onda prosto ljudi koji ulaze na moje videe samo da bi ostavili komentar su meni jako questionable, zato što ako mene neko nervira i ne volim da ga gledam, prosto neću da ga gledam. Mislim da je to jako jednostavno i lako rešenje i ono što ljudi ne shvataju je sada youtuberi zarađuju od pregleda, tako da svaki put kada vi uđete u video i naravno engagement, da li ostavili like ili dislike, to znači da ljudi žele da vide još tog kontenta, tako da želim da poručim svim ljudima koji misle da ako ostave hate komentar da će bilo kog youtubera da uzdrmaju, zato što svi mi koji snimamo, uglavnom nemamo problem sa tim komentarima, zato i snimamo, zato što ljude koji uzrujavaju hate komentari uglavnom odustanu od snimanja u nekom trenutku, zato što ih to jako uništava. Ja mogu da kažem da sam srećna zato što nemam puno hate komentara, imam ih jako, jako malo, što je stvarno sjajno i da, uglavnom zahvalna sam svima koji se uvijek zauzimaju za mene kada dođu do tako nekog komentara, to sam vam zahvalna i hvala vam puno. Sada uzimam ovo malo kao veću četkicu i sada ćemo malčice bronzera. Bronzera koju koristim je iz Avona, koji sam također dobila na poklon, ali sam ga mnogo koristila. Ovo su one kao kuglice. Koristila sam ga zato što je onako dosta svetliji i ima također malo šimera. Tako da, da, voljela sam njega da koristim u posljednje vreme sa ovom većom četkicom i onda čisto onako malo da stavim boje na lice. Uglavnom, da sam također žala da vam pomenem vezano za hate komentare, da se ne uzrujavate previše zato što su svi ti ljudi toliko nebitni i da, uglavnom, to je to.
to sam žela također da vam poručim. I o čemu sam još želela da pričam danas jeste da me neko od vas pitao u komentarima da napravim video o vađenju umnjaka, ali ja nisam žela da napravim ceo poseban video, što mislim da ne bi imala šta da pričam, tako sam žela da ubacim to u ovaj video ili neki vlog, tako da sam mislila da je sad bilo savršeno da pričam o tome. Ja sam vadila samo jedan umnjak, ali treba da ih vadim sva četiri, tako da će bude jako uzbudljivo. I ja sam vadila umnjak gore levi. Moje iskustvo je sasvim bilo okej, meni ovaj umnjak još uvijek nije izbio, tako da sam morala da imam bukvalno kao operaciju. Ali mi je zubar izvadio bukvalno za 15 minuta umnjak i bilo je jako brzo i bezbolno zato što primite anesteziju i kasnije kada onako ste pod anestezijom par sati, tako da kada mi je anestezija popustila, ja iskreno nisam imala nikakvih bolova, tako da sam bila jako srećna što se toga tiče. Ne znam šta će da se desi kada budem vadila ove ostale zube, ali bila sam potpuno ono bez ikakvih bolova, što je stvarno odlično, zato što znam neke moje prijatelje koji su imali iskustvo gdje ih je stvarno bolelo, ali ako imate taj problem da izvadite umnjak i da posle boli, možete da pijete svakako lekove protiv bolova. Jedino što se desilo jeste da mi je otekao ceo obraz, da sam bukvalno izgledala ovako. Bukvalno kao da sam nadala obraz, tako sam izgledala bila. Znači ja sam izvadila u petak umnjak, u subotu ujutro mi je onako bio dosta natečen i već u nedelju je dosta splasao, u ponedjeljak više skoro uopšte nisam imala otok. Tako da, definitivno zub vam, mislim, rano zaraste posle 2-3 dana, već možete onako da koliko toliko jedete normalnu hranu, sem što ja sam jela onako dosta mekšu hranu, zato što iskreno ne možete puno ni da žvaćete, tako da da, neko je najbolje jedete onako malo mekšu hranu. I da, uglavnom ja nisam imala nikakvih bolova, niti bilo čega, i kasnije, nakon nedelju dana sam išla da vadim konce, što je bilo potpuno bezbolno. I da, uglavnom, sasvim okej iskustvo, sem toga što ste malo vezani za krevet prvih 2-3 dana, je najbolje da mirujete i da bukvalno ležite i gledate serije, zato što je to ono što sam ja radila. I da, uglavnom, nemate čega da se plašite, nije ništa strašno. I da, ja nisam imala nikakvih bolova, ali ako imate, svakako možete da pijete lekove protiv bolova koji će da vam smanje to. I da, to je to. Jedini problem ali je to što ćete malo da oteknete, ali ništa previše strašno. A sljedeća stvar koju ću uzim jeste drugi jedan bronzer i uzet ću samo to da stavim malo na kapak, ali onako vrlo, vrlo malo, čisto da imam malčice boje u kapku, zato što smo stavili preko korektor i da, jako malo. Znači, ovo je neka moja kao make-up koji sam nosila ovog leta, zato što iskreno ovog leta nisam previše izlazila. Išla sam ono s društvom i uvek smo bili negde napolju, ali uglavnom je to bilo negde ili u parku ili tako nešto, i onda prosto nije bilo nekog smisla pretjerano se sređivati. Najviše sam se našminkala za moj rođendan. Hvala svima koji ste mi čestitali rođendan i da, bilo mi jako lepo. Napunila sam 20 godina, s tom činjenicom još uvijek ne mogu da se pomirim, tako da da, sad ću malo highlightera i preko kapka i u oka. I da, krenula sam da gledam danas Gossip Girl, tako da možete da vidite koliko unapred snimam ovaj video, zato što želim uvijek da budem ahead. I ostalo je još da uradimo malo obrve. Koristim Rimmelovu olovku za obrve, ovo je onako ona tanka. Inače koristim Aurinu, ali nije bilo u mom Liliju, tako da sam uzela ovu Rimmelovu. Da, krenula sam da gledam iz početka Gossip Girl i takav je vibe serija, znači evo bukvalno mi je ovde na laptopu, gledala sam malo pre. Jako dobra serija, tako da ako niste nikad gledali Gossip Girl, ne znam šta radite s svojim životom. Uzmite da je gledate. Ne znam šta je interesantno da vam kažem, uglavnom sam u nekom jako čudnom headspace-u, zato što ne znam šta će se dešava i da li ću da krenem normalno na faks,
šta će da bude, nemam pojma i to me jako nervira zato što ne znam da li ću oktobra da se vraćam u Beograd ili ostajem ovde. Tako da, da. Također, pre nego što završim ovaj video, žala sam da se uhvatim još jedne teme koje sam htjela malo da pričam, a to je neki komentare, mislim, koje nisu kjeri komentare, nego kao konstruktivne kritike. To se tiče mog izgovora i nekih gramatičkih greški i tako te stvari. I što sam žela malo da se dotaknem te teme, zato što inače ne odgovaram na te komentare, zato što prosto ne vidim razloga što bi odgovarala na te komentare. Mislim, ja sam sasvim okej sa tim komentarima. Kome to smeta, ne mora da gleda i to je to. Znači ću staviti maskaru i se vraćamo na temu. Stavila sam jako malo maskare zato što danas, to je sad ću da snimam, tako da da bi moglo kasnije lakše da snimam maskaru. I za usne koristimo ovo Labellino, ovaj kao Carmin. Iskreno mi se jako sviđa i onako malo samo natapkam na usne. Čisto da im da malo boje. I onda koristimo ovaj Essence of Sjaj. Pričala sam o ovim sjajevima zato što ih obožavam. Ovaj Essence Shine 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 Wet Lip Gloss. Oni su odlični. Ovo je neka boja onako rozikasta sa šljokicama. I stavit ćemo malo toga i onda se vraćamo. I da, o čemu sam počela da pričam. Ja, ako odgovaram na takve komentare, uglavnom kažem da ako vam se ne dopada, nemojte da gledate, zato što područje sa koje ja dolazim, znači ja dolazim iz Sokobanje, a ako ste iz ovog kraja, znate kako ljudi u ovom kraju pričaju. Ja pričam dosta pravilno za ovaj kraj. Ako nekom baš smeta moj izgovor ili moje gramatičke greške, onda nemojte uopšte da dolazite ovdje, zato što će vratno da vam smeta kako ljudi pričaju. Uglavnom, htjela sam samo da poručim ljudima koji su iz ovog kraja i koji pričaju kao ja, da ne treba da ih bude sramota načina na koji pričaju, zato što svi mi pričamo drugačije i da, mislim da su uglavnom ljudi koji su iz Beograda ili negde sa severa, ti koji ne bih rekla vređaju ili omaležavaju ljude koji pričaju tako. Definitivno sam bila svedok takvih incidenata i želim samo da kažem da ako pričate tako, trebate da pričate kako pričate i da ne obraćate pažnju na druge ljude, zato što da, nije sramota pričati bilo kako. Razumem da nekim ljudima možda to smeta, ali ja ne mogu da utičem na to, zato što je to prosto kako ja pričam i da, pogotovo kada snimam, kada sam u nekom ono headspace-u snimanja, nekad napravim neku grešku koju čujem kada editujem, ali prosto ne mogu to da ispravim, tako da ga ostavim tako u videu, zato što ne znam, mislim, ja lično ne želim da pišem scenario za video i da nekako to bude potpuno neprirodna konverzacija sa kamerom, zato što ja više volim youtubere koji pričaju onako real talk, koji pričaju kao da pričaju sa svojim prijateljima i to je nešto što ja pokušavam da donesem na svoj kanal. I da, nekako ja imam osjećaj kada pričam s kamerom kao da pričam sa vama i kao da pričam svojim prijateljima priču i verujem da kada vi pričate, prepričavate neki događaj, nešto svojim prijateljima, da nemate scenariju ispred sebe i čitate tačno ispisano šta trebate da kažete, zato što meni to potpuno neprirodno i ja ne volim to da radim. Naravno, ako vam to smeta, ne morate da gledate moje videe. Hvala Bogu, postoji toliko puno youtubera na ovoj platformi, toliko puno ljudi koji snimaju videe i verovatno možete da pronađete nekom ko više odgovara. Tako da, da,
to je to. To sam žela da poručim, da ako ste iz ovog kraja, ne treba da vas bude sramota kako pričate, zato što je to prosto naglasak ovog kraja. I da, budite srećni zato što tako pričate. I da, to je to. To sam žela da poručim i to bi bio gotov na make-up look. Znači, ovo je neki moj bio letnji make-up look, dnevni make-up look koji se bukvalno radi. Mislim, sad sam ja ovo snimala duže, ali ovo je najviše 10 minuta make-up look gde onako izgledate koliko toliko sređeno. Možete ovo da radite preko dana, možete da se šminkate za školu, za fakultet, možete da se šminkate čak i za izlazak ovako, zato što klubovi vjerojatno neće dugo da se otvaraju, tako da će naši izlasci da izgledaju kao što izgleda celog leta, da izađemo negde napolju. I ovo je nekako onako savršeni make-up look. I da, ovako sam se šminkala i za skoro sve vide koje sam snimala skoro, tako da da, that's it. I ako vam se sviđa ovakvi nekako kao video u kojima pričamo i nešto radimo, mogu da kuvam i da pričam s vama, to bi bilo jako interesantno, tako da, da, ako vam se ovakvi video dopadaju, obavezno ih lajkujte i pišite dole u komentarima šta bi se želi da vidite još od mene, da li želite još neki ovako video. Znam da ste tražili room tour, ali moja soba još uvijek nije gotova, kao što vidite ovdje se nalazi banu koju treba tek da se okačim. Ima još dosta stvari koje treba da se dovrše i onda ću snimati room tour sa novim krevetom koji ste vidjeli u mojim videima. Ali da, uglavnom to je to i mi se vidimo u mom sljedećem videu. Ali pre nego što odete, subscribe se na moj kanal, uključite notifikaciju dugme, dobim se za obavještenje za svaki novi video, čak i za one demonetizovane, stići će vam, nadam se, obavještenje da možete i njih da pogledate. Uglavnom, ako je ponedjeljak, sreda, petak, a ja nisam izbacila video, proverite. Uđite na kanal, možda sam izbacila, samo vama nije stiglo obaveštenje, tako da, da, i zapratite me na Instagramu gde možemo da se dopisujem i da mi šaljete predloge za nove videe. I da, hvala što ste gledali video i mi se vidimo u mom sljedećem videu. Ćao!